filozofi danas su u fantastičnom raspoloženju. Jedna gošća, dve manekinke i Petar Janošević. I Filip Maksimović. A u sredini? Irena Grahovac. Dobar dan. Jedna od najdobar dan, bolje nam došla. Jedna od najpoznatijih naših kreatorki, što bi ja volao da kažem, svih vremena. To se misli na ovaj period od 80 i neke do današnjeg dana. Pa tamo do 2200-te otprilike. Ne, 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 ne. Kažem do današnjeg dana, što znači 105 pa opet. Misli se, ono što smo kad se nismo rodili, to ćemo da uradimo u ostatku života. Ne, kako to smo nadoknadili u međuvremenu. Da, upravo. Da. Ti si u stvari kraljica da napraviš najbolju bundu i najbolju šuškavu jaknu i najbolji šuškavi monton i uopšte kako se to već se zove, jer kaže zašto monton mora samo bude od antilopa? Ne mora. I od kože i od ostalih materijala. Irena, kaži nam, tvoje kreacije, da kažemo, tvoj dizajn je izuzetno popularan i nešto što tvoja kompanija Irena Grahovac pravi. Koliko već tvoja kompanija postoji? Pa kompanija kao kompanija postoji 10 godina, ali ja kao dizajner postojim više od 4. veka. To, upravo te pitam i kompanija i ti kao dizajner. Kao dizajner, pa recimo na tržištu sam od neke 94. To je 25 godina. Je li ima nešto što te neko nekad nije pitao u modnoj emisiji ili bilo kakvoj emisiji gde si bila u gostima, a što danas modni filozofi mogu da te pitaju? A pre nego što ti postavimo pitanje, prikazat ćemo tvoje fantastične modele. Danas vidimo predivne dve drage manekinke, da ne kažem mega modela, koje su nam prvi put došle u goste. Čuvene Anka i Natalija ispred MSO, čuvene agencije Jelena Ivanović Model Scouting Office, dve izuzetne dame koje ćemo do kraja emisije takođe i predstaviti, a ono što one predstavljaju na sebi su dve tvoje najnovije jakne, da ne kažem parke. Ima jedan fenomenalan... Nisu ni jakne, ni parke. Nego, kako ti to zoveš? To su mantili. Mantili? Pa da. Dobro, ja bih to ovo okarakterisao kao neku vrstu parke, da kažem, koja vuče, kako se to kaže... Ja bih rekao da je ovo parka. I ja isto. Vrlo istočnjački. Ovo je Azija look, po meni. Pa ne znam. Ja sam aziofil. S tim meni to više liči na neki pop art, na neku stilizaciju. A znaš što mene, recimo, podsjeća? Ja kad vidim tvoje, originalno tvoj dizajn, nema priče, da ne bude zabune. Natalija, možete lagano da se prošetate do mene. Kenzo, ja isto vidim Aziju, vidim kad je Adidas Originals dobar, jel tako, i kad bude kreativan, odnosno Nike, recimo ID, kada se razigra, ali više damo sportsko novo. Predivna modela, možete da se vratite, pa još jednom, da malo to vidimo, stanite malo na sredinu, prikažite nam model, to malo da vidimo. Anka i Natalija, jako bitno da kažemo, su izuzetno dve angažovane manekenke, rade sve najbolje redi. Radile su i Slavu Zajceva, čuvenog ruskog kreatora, rade Srbija Fashion Week u Novom Sadu, rade Beogradsku nedelju mode, rade revije drugih dizajnera. Stani, da ti ne liči na Đurđu Stojiljković ona? A pa to su naslednice. Da, kad je mala, mislim kad je mlada. Ista Đurđa li? Anka liči na Aniku od naše velike drugarice Jasmine Šupeljak, čerku, kada bude bila velika, njena najmlađa čerka, jedina, jer ima dva sina, ovo je malo ona Anka, ovo je Anika. Presatke ste. Hvala vam puno što ste nam prikazali. Irena, da, prokomentariši nam šta one to nose. Kako si bila inspirisana baš da napriš ovakva dva modela? Dva mantila, molim te. Danas je ispravila, Irena, nisu parke. Pa bila sam inspirisana time što treba... Prvo, i osnovu vi znate, kao što ste i rekli, da se bavim dizajniranjem i proizvodnjom odeće od kože i krzna, ali sam pre jedno par godina došla na ideju da treba da proširim svoj program i naravno to je tekstil. Ovo su jakne koje su izrađene od polijestera, koje su mantili. Ajde da ispravim samo sebe. Vodootporne? Ne, nije to potpuno vodootporno, zato što bi onda moralo da bude poskirano i drugačije tehnologije skroz. Ali je dovoljno toplo i dovoljno lagano, zanimljivo je punjenje. Zato što je punjeno nekim sintipukom, to je kao nešto, kao neko seckani materijal koji glumi perje. Stvarno? Da. Tako da ima otprilike težinu perja, a ništa od prirodnih materijala nije korišćeno. Tako da sada moja linija ide u dva pravca. Prirodni materijali, veštački materijali. Što se same linije tiče, ja uvek volim da ispratim nekako modne diktate. Ajde, vas dvojice ste rekli da vas to malo podsjeća na istočnjačku varijantu. Pa dobro, ajde da kažemo, je to neki stilizovani kaftan, onda bi to tako moglo da bude. A po meni, pogotovo ovaj model sa krugovima, ima elemente nekog pop arta, znači neka stilizacija 60-ih. Ali u crnoj opciji. Uvijek crno. Ja došao bih što kad kažeš pop art, ljudi pomisle...
dobro, imaš pop art, imaš op art. Znači, pop art ne znači da... Ja govorim što se tiče forme, a ne što se tiče boja. Bravo, to smo hteli da čujemo. Naš studio bi pre bio po koloritu pop art nego op art. Jer op art se podrazumeva, koliko ja znam, crno i belo. A pop art više ide na Warhol, na grafite. Što bi rekli svega. Da. U današnje vreme color blocking. Obožavam color blocking. A najviše što volim, Anka, možeš da dođeš slobodno do mene, najviše što volim, i okreni se ka kameri, najviše što volim je ovo što mogu ovi zipovi da idu i od dozdole i što može lagano da se otkopča i može da bude kada hoćeš da sežeš. Može da bude otkopčeno. Ja volim što je napravljeno tako da može da se koristi i nosi kako dolikuje, upravo što reče, i da ideš i da sedneš i da stojiš, a ne da si na izložbi u Viktorija i Albert muzeju u Londonu. Na Christian Dioru. Tako je. Hoćemo da naše dragi manekite pošaljamo. Ovo je jedan casual varijanta i ja sam tako i zamislila da mogu svi da nose, da izgleda dovoljno moderno, dovoljno urbano i da cena bude pristupačna, da se obratim i tim mlađim generacijama. Predivne dve manekike danas, Natalija i... Prelepe. Da, evo, to je specijalno zbog tebe danas. Hvala Jeleni Ivanović i Anka. Možete lagano na backstage i vidimo se do kraja emisije u novim modelima iz Irenine kolekcije. Koliko bih rekao, tvoja linija sa, da kažemo, ovih jakni, uopšte od tekstila se zove kontra. Kontra, ja to dobro povezao. Zato što je kontra onome što sam do sad radila. Sad, jo, wow, bravo, veliki aplauz. Lepo zvuči. Pitaću te, ono što te niko nije pitao do sada, znaš šta hit pitanja, gde si kupila te čarobne cipele koje imaju šljokice, koje imaju kike u nekoj sintetici napravljena kao John i imaju od pleksiglasa uvijek si pratila trend, da. I znam da si uvijek imala dobre. Volim obuću, volim obuću. Pravo ti kažem, ne mogu da se setim gde sam kupovao. Zato što... Toliko putuješ. Da, ali ono što je zaista volim da kupim, to su cipele. Sve ostalo mogu da proizvedem i malo se bavim tom nekom shoppingom odeće, ali cipelu ne radim i onda je to meni jako važno. I sigurno znam da te još neko nešto nije pitao. Šta svoju naslednicu učiš od onoga što ti znaš, jer ne možeš da mi kažeš da već niste počele da sarađujete. Počele smo. Počele smo. Jel te to neko pitao do sada? Nije. Ta-na-na-na, bravo za žensko i za modne filozofe. Moja čerka izrazila da bude lekar kardiolog. Divno. I svaki put kad joj ja kažem to je težak posao, zašto bi se bavila time, zar nećeš da naslediš mamu, ona kaže ne pada mi na pamet. I tako da ubo si baš pitanje, znači to nema šanse. Pokušavala sam da ono neke igre, igla, konac, seckanje materijala, ajde dobačimo lutke, mrzi lutke, sve lutke je sakrila. Kaže to je ta modna filozofija. Ne, nju to uopšte ne zanima, nju zanimaju planete, nju zanima... Solarni sistem. On je naučnik. Pa evo zvezde. On je potpuno naučnik, ja ću se ubiti. Znači... A dobro, kreirat ćeš i razliku s time. Morat ćeš da je kreiraš. To je ne zanima, apsolutno. Ne voli haljine, ne voli ništa. Ženstvena je jako, ali nije bitno. Evo, zvezde su oko nas. A gde smo mi to bili? Odnosno, gde si ti bio? Ja sam bio u najbližem komšilu, kada volim najviše da dođem da snimam modne filozofe, onda samo izađem iz studija i odem u najbliži komšilu. Pa idemo do laboratorije da vidimo šta je Vesna iskreirala. Modni filozofi, danas na ženskoj, kod tebe u gostima. Hvala, dobrodošli. Vesna Milošević je naš izuzetno poznat dizajner. Imali smo prilike da vidimo tvoje kolekcije. Gostovala si po svetu, bila si u Njujorku, putovala si daleko, a danas smo došli da vidimo tvoju drugu stranu pored kolekcija, da kažem kreacija, a to je naravno nakit. Predstavi nam šta nam nudiš ovog puta, što se kaže, i šta naši dragi gledalci mogu da proberu kod tebe. Nakit je nešto što radim bukvalno više puta sezonski. Znači, nekoliko puta izbacim kolekciju u jednoj sezoni, zato što kada dolaze, evo, na primjer, banalna situacija, ovo su narukvice sreće, najkvalitetnije kamenje koje postoji na tržištu. Jeste, poludrago i drago kamenje. Ovo je ahat, kristal bržih odluka, sređuje yin-yang energiju,
Mariju, ovo je Meseče kamen, Candy Žad, znači imamo kristalizovani ahat koji je, na primjer, na stranom tržištu van naše zemlje. Imamo mušku kolekciju posle, doći ćemo do nje. Da nam pokažem šta imamo ovde. Ovo je trenutno stvarno hit u poslednjih mesec dana, znači nešto što... To je hiruški čelik, znači rodijum. Na njemu se nalazi jako puno kristala i naravno radim ih stilski da se uklopi po bojama. To je nešto što traže. Ogrlice su revijske. Imamo sad tigrovo oko i lava, na primer. Imamo kožu, na primer kombinacija jedna koja može. To je amazonit, odličan kamen, znači. Evo ga ovde opet onaj oniks, znači pojačivač energije po Nikoli Tesli. Imamo ovako nešto, to je hematit. Da, sad ćemo da imamo šta još, bilo šta. E, ovo je jaspis, jako je zanimljiv, muški je, znači komad, jako je dobro, može da se kombinuje uz kožu. Znači, bilo koji komad, naravno, jeste, može na magnet, imamo i opciju da može nešto da se otvori ovako. Imamo ovo, trenutno Italije hit, ovo su pertle za nakit. I jako aktuelno, može se kombinuje uz neki drugi komad. Tako da je meni nakit nešto što je svakodnevno tu. Znači, kolekcije i fashion weekovi su od sezone do sezone. Nakit je nešto, uvek je sveže i novo. Zato ženska televizija je tvoj modni filozofi, su uvek tu da podrže i da prikaže ono što je super. Dođi nam u goste, idemo direktno u studio. Hvala ti puno, modni filozofi za vas iz laboratorije. Evo nas u studiju ponovo, direktno iz laboratorije. Sa Irenom Grahovac. Sa Irenom Grahovac, naravno. I ovaj fantastičan prilog. Irena, kakvi su tvoji utisci posle vesnenog izlaganja? Nakit od hiruškog čelika, ahat. Pa dobro, sve je to zanimljivo. Ali je vrlo interesantno, ti nemaš ništa od nakita ovog trenutka. Ja gledam ni na prstima. Imam jedan prsten. Da, prsten. E, vidiš šta sad. Da, ali zato su... Sa žabicom. To je odlično, priločiš pare i sreću. Zato ga i nosi, to je poklon. To mi je poklonio prijatelj prednom 20 godina i nikada ga nisam skinula. Bravo, predivno. A zato imaš odličaste cipele koje ovaj... Ja nisam neko ko nosi nakite. Eventualno bih nosila, ne znam, jedan prsten sa velikim... briljantom ili safirom ili smaragdom. Ti kao rađo Džajpura. Ne treba mnogo, ali ne bude golemo. Ja volim kada... Ja se divim ljudima koji proizvode taj nakit, tako sve to sitno. Ja ne bih imala živaca za to, ali ko voli da nosi, to je jako lepo. Ali znaš šta, i to je pitanje kada pričamo o nakitu. Mislim, ovaj prilog koji smo malo pre gledali, to nije moja estetika, ja moram da kažem. Nije ni moja. Lična, nešto mi je svega tu na jednom mestu. Dobro, to je mi svega. Ne, ne, baš ono napalo nas je, tako to doživljavam. Dobro. Mislim da draga Vesna Milošević, za trud, za ideju, za sve ono, sve pet, samo mislim da treba da poradi na merchandisingu i načinu izlaganja nakita. Možda bi imala vremena. Da bi drugačije to se stekao utisak. Ja obožavam nakit. Da suviše i to. Ja da sam žensko, ja bi bio kao cirkus. Znači 100%. Ja sam i sad već kao cirkus. A da sam žensko... Pa ne, i sad sam kao cirkus. Izvini, izgledaš vrlo svedeno. Pazi, on bi bio kao cirkus, a sve nosi Dior. Ne, ne, zbog nakita. A ne, zbog nakita. Majke, ja imam i narukvice, i sat, i lanc. Sve. I ono kad se ne vidi... Da. Evo, ostali su ispred. Evo, Jovica će nas spasati. Nakit je za mene nešto što je neraskidivo od mode. Koliko ti nakit koristiš na svojim revijama? Pa vidi... Uopšte bilo kakav aksesoriz. Da. Ne koristi mnogo zato što ono što bih ja koristila, to bi se izgubilo među svim tim krznom koji se pre svega vidi na mojim revijama. Par puta sam imala ideju da izdizajniram neke dobre minđuše ili tako nešto, ali to je suviše sitno, pokrije ga to krzno i ne bi došlo do izražaja. Mislim da je nakit pre svega zgodan za izlaganje u nekoj vitrini. Mislim da revija nije najadekvatnije mesto za izlaganje sitno. Sem krupnih komada i kad je ono od juvelari, pa to sve namenski. Ali to onda mora da bude dominantno, onda to odlači pažnju s onoga što ja pre svega proizvodim. Pa da, jeste i obično nakit pokazuje na tacni, je li tako? U prilike, da. Na crnom plišu i sve to. Na rukavice. Pa ne, naravno. Koliko je lagano funkcionisati svaki dan u modelima
Irene Grahovac, koliko je lagano voziti, jer sigurno kao dizajner tolike godine obraćaš pažnju na kroj, na rukav, da je to dobro. Kada dođu kupci da kažemo mušterije u tvoje lokale, ja znam da ti si više nego, da si ti više nego posvećena, da ti dođeš, ono što kažu by appointment only, znači da ti dođeš na zakazani shopping, da se ti pojaviš, da ti pomogneš, da se stilizuje tvoj klijent, da ne bude mala bunda, da se ne penje. Znamo da te jako puno kopiraju, ima jako puno kopija po gradu, a da to nisu tvoji montoni i tvoje akne, jer se tvoj rad vidi. Tvoje pitanje su najduže pitanje pa, koje sam nikad čuo. To su ti tri pitanja, tri odgovora. Vidi, šta si me pitao prvo? Koliko je udobno voziti kola? Znam šta si me pitao. Nego, ti, otprilike sada zvučiš kao moji kupci koji dođu i pitaju kako će se ova bunda ponašati po kiši. Blažno. To je ista vrsta pitanja. Ja kažem, gospođo, za kišu je kišni mantil. Znači, nemoj da me pitaš kako će se bunda ponašati u javnom prevozu, jer nema toga u toj bundi. Znači, u toj bundi izgledamo lepo. A ono što je lepo ne mora uvek da bude udobno. Za udobnost je nova linija. Znači, bunda nije, naročito moji krojevi koji su vrlo ženstveni, vrlo isprate liniju tela. Ne možemo da očekujemo da to bude ujedno i komotno, i uzano, i elegantno. Mislim, moramo da se odredimo šta hoćemo. Hoćemo da izgledamo lepo ili hoćemo da nam bude udobno? Ne, svojevremeno je Ašok Murti jednu sjajnu stvar rekao. Kaže, kada dolaze muškarci da kupuju odela i sa koje oni čuče, dižu ruke i tako dalje, stalno su na svadbi, a i veseli se kućni domaćine, niko im nije objasnio da ne mora odelo da bude dva broja veće da bi mogao da funkcionišeš i da nije predviđeno pa da igraš čočak u tom modelu. Ne treba oversize. Znači, da, ne, ali normalno. Stil. Mislim, ne daj Bože, slim fit. Ove nove forme mi sada idu na ruku, pošto su antiforma u pitanju. Tako da u tome će, mislim, svakom biti udobno, pošto se vraćaju 90. Znači, tu su široka ramena, širi rukavi i tako dalje. Koliko voliš ti stil 90? Ne zbog kao dizajner, nego privatno. Koliko se ti nalaziš u tom stilu? Ja se u tom stilu ne nalazim. To nije nešto što je my cup of tea. Šta je tvoj cup of tea? Moj cup of tea bi pre svega bile 60. Moji cup of tea bi bile... Što smo videli na prethodnom modelu. Tvom. Sve što je posle 2000. Znači, moj cup of tea bi bile čak i 50. i 40. Sve ono što su 80. i 90. nisu. Verovatno sam ja se zasitila tog stila, sam ja odrastala u to doba. I onda tu nema više istraživanja. Mislim, to mi je sve poznato i blisko i tako dalje. Od Stonewash jeansa 90. i 80. i tako dalje i tako dalje. Tako da, to se vraća. A kad smo na Stonewash jeansu, jedan od trendova 2019. godine, proleće, leto je jeans i mi smo to izabrali da pogledamo. Upravo, mi smo danas specijalno u jeansu zbog toga. Jeansu. Nema brenda koji nema, mislim. Nema, naravno. Evo trenutno je Balmain. Da. Pa Chanel. Ovo je inače omiljena revija Ane Wintour za prošlu godinu. A malo pre sam teo da kažem da je Ana Wintour ima fantastičan prilog na YouTube-u. Ovde vidimo Christopher Kane na YouTube-u gde je ona dala svoje viđenje šta su hitovi i must treba ti imati u Armanu, Emporio Armani, pod linija čuvenog italijanskog dizajnera. I onda je rekla parka je glavni ultimativni trend u svakoj varijanti. Zato sam ja malo pre krenuo da pokažem. Pričamo o prošloj ili o ovoj godini? Pričamo, jer, mislim, prošle godine smo videli ove trendove, a tako revije su bile u Holland, tek smo zakoračili ovu godinu. U septembru mesecu i oktobru. Jer to je jedino kod nas na Fashion Weeku i u regionu, zbog tržišta. Samo što je aktuelna sezona, umjesto da idemo korak. Zato što nemamo bajere. Pa da, nemamo bajere. Ali imamo flajere sa kojima pozivamo naše goste da dođu na reviju. A meni se ovaj ceo fazon sa džinsom jako dopada. Jeste. Jel znate da ću izbaciti svoju liniju džinsa? A pa, vidiš da smo bili vidoviti. H&M, Massimo Giornetti. Već sam uradila jednu haljinu, jednu košulju, koje su onako jako dobre. Bravo. I sada ćemo vidjeti nešto verovatno od pantalona sa... Evo čuveni duo Provenca Scholler, što bi rekli Šulja.
A znaš ti da se uvek diskutovalo kako se to izgovara? Njih dvojica su uzeli devojačka prezimena svojih majki. Iz Argentine su, a one u stvari Šulja može samo bude nemačko prezime. To su oni koji su otišli... Podmornicom. Misliš oni poratni. Iz perioda koji ti voliš, da. Ono crta na čarapi. Sećate se kad su 40-ih, kad nisu bile čuvene čarape? Sećam se, radila sam jednu reviju sa Šaom. Da, sa Šaom pa sa kreonima. I krejon. Da, pa kada žene... Olovka. Da, kada žene nisu imale da kupe naravno čarape, onda samo iscrta linije. Pa da, onda sednu pa zaborave. I onda se sve razmaže. Nema veze, sve je to život. Pa naravno. Ali vidiš, kada ćeš nam taj džins predstaviti u tvojoj izvedbi? Pa neću ga predstaviti pre jeseni. Zato što je... Leto je period kada ja nemam dovoljno posla, a još uvijek nisam toliko obznanila da se bavim i tekstilom. Neću imati dovoljno kupaca. Evo, sad smo obznanili video od Vardara pa do Triglava, od Vardapa pa do Jadrana. Čekajte. Ja to prvo moram da prikažem na Moskovskom sajmu. Znači, to je u maju. A onda poslije toga da pustimo seriju i da to dođe u Beograd. Jer nisam ja onaj dizajner koji se igra, poredi 5 komada pa stavi u radnju. Meni su potrebne ozbiljne količine. Znači, ja to ne mogu ovako i tu je. Čekaj, to si htjela da nam kažeš, ti nisi dizajner od ovih što te kopiraju, što prave male serije tvojih kopija, znači tvojeg originala. Koliko u stvari idu tvoje serije? To nas baš interesuje. Koliko ide tvoja serija, na primjer, jakni? Jer to 20 komada, jer to 10? Koliko ide montona? Prosto, kako ideš na, da kažemo, merchandising i uopšte brandiranje tržišta da nose svi tvoje proizvode? To zavisi od interesovanja kupca za određenim modelom. Nije problem da produžimo seriju koliko god hoćemo. I to ne moraju da budu serije. Mi tu radimo i međubrojeve i raspar i tako dalje. Može da ide od 5 urađenih komada do 5000 urađenih komada određenog modela. A kaže mi, da li će muškarci doživjeti da nosi Ireno Grahovac? Ne, to je moje pitanje. Ne valjali ste totalno, šalim se, ne. To su modni filozofi. Ja sam pokušavala par puta da postavim modnu liniju. Međutim, jako malo muških kupaca sam ja imala. A ne mogu opet da stavim 3 montona mušku radnju i da kažem to je to. Potrebno je staviti seriju, pa onda staviti boje, pa više modela, pa više brojeva. I kad se sve to pomnoži, ja bi trebalo da krenem sa nekih 150-200 komada. To je velika investicija za ono koliko se to neće kupiti. Ne trebaju ti boje. Evo ti savjet. Znači, samo napravi crni za muškarce, 3 modela. I ja ti kažem da će otići kao Alva, ovaj YZ, Z, više ne znam koja generacija. To su ljudi koji razumeju. I ja razumem koji imam 50 godina i obožavam. I meni je ovo fenomenalno. Ja mislim da ovako mantije ili jakna, ili već više ne znam sad reći, to je jakna. Ovaj vrlo lako može da postane muška bez ikakvog problema i bez mnogo muke. Ako je nosimo ti i ja koji možemo da uđemo u broj. Da li ću ti reći jedan detalj koji ti niko nije rekao? Model koji nosi naša prelepa Natalija. Da li ti misliš da ga ja nisam već probao u šminkernici, to su u backstage-u? Pa nije problem. Pa da, ali taj model mi traži muškarci. A ja sam vam donala mali broj komada da prikažem. Tu ima i fantastičnih prsluka u svim dužinama. Mislim, kolekcija je toliko obimna da se drži jedno 100 komada. Što je fenomenalno. Jer gledaj, ja kad vidim ovu jaknu koja nam visi, ja odmah pomislim na mlade iz Singapura, sa Tajvana, Koreja, koje vidimo mahom u evropskim prestonicama koji upravo nose slične komade i fantastično u paru patike, sportske čarape, 7/8 pantalone. I muškarci i žene divno im stoje i vidi se što je najvažnije drugačiji su. Da, da, to meni dobro izgleda. To je taj novi pristup modi. I zbog toga hoću tu tekstilnu liniju još više da proširim i da bude potpuno drugačije od ono što sam... Znači, to je antiforma sad. Više ne idem na to što sam radila, nego je potpuno... Nešto novo. Potpuno novo. To moraš napraviti. Znači, nemoj nas izneveriti. Od septembra uš džins napravi i muško. Ali dobro, ali onda ćete vas dvojice biti promoteri. Ko ćemo? Pa u modnim filozofima mi obožavamo. Modni filozofi, svako je misli ćete nositi nešto novo. Ja obećavam. U zimskom periodu je taman u studiju, pošto ti znaš da je sad moda, kad je sneg do kolena, napolju naši voditelji vole po televizijama da su svi razgolićeni, a onda kad je leto onda nose džempere. A u studiju 500 stepeni, a i u meni. Jedi, da li ti, Irena, voliš Fendi? Hoćemo neku paralelu da pravimo. Pa, Fendi, da.
Da, volim fetiš. Odlično. I mi volimo. Naša revija strana za današnju emisiju Modnih filozofa je upravo Fendi. Naša draga koleginica Jovana Pejnović je napravila prilog sa Fendijem i prvo idemo da vidimo šta kažu Fendi i Efendije. Potpuni futurizam, plastika... U kombinaciji sa kožom. Da, u kombinaciji sa kožom, a bit će naravno i čuvenih krznenih detalja koje oni kombinuju na njima vrlo svojstven i specifičan način. Ovde su se bazirali na proizvode od kože, na čuvene ove pauč torbice oko struka, modu 90-ih upravo koju si malo pre spomenula, velike torbe, ove torbe čuvene bowling bag i torbe za teretanu, redizajnirane sa naravno čuvenim baget torbama, opet u malo većem obliku. Meni je ovo prelepo. Vrlo mi je nosivo, jednostavno, a skupo nekako izgleda. Upravo, mene je kod ove revije fascinirala. Jeste i skupo, ali skupo izgleda, a znaš, ono kao Hermé, na primjer. Vidi se da je skupo. Da. A i osjeća se. Ne, ali to su kvalitetni materijali, tip Lisei, sve te custom-made printovi. Jednostavno, ne možemo mi nikada, to su brendovi za koji stoje milioni i ogromni konzorcijumi. Mislim, toliko modeli košte što ti kažeš, ne izgleda Petre skupo, nego i jeste skupo. Skupo i tako i dele. Pa preno. Mene kod ove revije fascinira muzika, a još više me fascinira scenografija gde su se otvorila mala vrata, jer je ovo novi logo Fendija. Ja naravno, pošto je ovo prvo slovo... Jel voliš novi ili stari više? Volim mix, sve volim od Fendija. Osjećam se da... Volim F is for Fendi, F is for Philip, F is for Focus, Stay in Focus, sve što dolazi iz ove kompanije obožavam. I sada njihova nova, da kažem, njihov novi headquarter, znači koji se nalazi u čuvenom delu grada Eur u Rimu, je fascinantan sa onim kanonadama. Mislim da nijedan brand nema takvu zgradu kakvu ima Fendi, da ovaj print. I uopšte ovaj defile, uvek Fendi radi minimum 70-80, najtop manekenki u tom momentu, uvek je custom top. Silvia Venturini Fendi, naravno kao nasljednica celog Fendija sa svojim čerkama, kreira žensku liniju. Evo nas u studiju, Irena Grakovac. A naše ponovno pojavljivanje sa Irenom Grakovac u studiju Ženske TV. Sa srpskom Fendi. Ali vidiš kad je defile sada bio. Kada ti taj pogled, taj rakurs iz vazduha, ti vidiš konzistentnost u koloritu, u printu, u formi. Vidiš kolekciju. Vidiš kolekciju. To je najveći problem što ja imam sa našim dizajnerima. Ne sa tobom, jer se kod tebe vidi konzistentnost kolekcije. Kod većine... Kao da vadiš, kao butik, ono, Milka i vadiš sada stvari. Česti čast... Ne, česti čast stvarno izuzecima, ali ja znam da je, da se nema, da je komplikovano, da je skupo i tako dalje. Nije, to je samo pitanje ideje. Ali ne možeš, samo pitanje, pa ja to isto kažem. Znači, to mora da postoji kolorit i element koji se provlači. Znači, mora nešto da prolazi kroz celu kolekciju da je poveže. Da je poveže. A mi sad ovde imamo o tome, to o čemu ti pričaš, znači, neodređeni stilovi koji su... Pa Orman, pa kao vadiš ono sve što ti... Ali čak i Orman, ako neko ima stila, to bi bilo usklađeno. Ne, ovo je onaj koji nema stila. Ovo je Orman bez stila. Znači, ali sad ćemo malo ovo, pa ćemo malo ovo, pa ćemo malo ono. To meni izgleda kao da se neki stiliste igrao. Pa kao, ajde sad, da bude nešto zanimljivo na sceni. A jako bitno da li ona učio modne pokrete. Mada, ako gledaš Guccija, Gucci revije sada, one su isto bazirane na tome da... Ne postoji element koji povezuje... Ali forma i kolorit, boje koje se... Ako ima ljubičost ovde, ima i tamo. Sad nije bitno je su cvetovi, daždenjaci ili nešto. Da li bi mogla da ne pogodiš da je to Gucci komad? Nema šanse. Ali šta god da je, da li je sveter muški
ili je suknja, ti vidiš, ti kažeš to je Gucci. Oni su temi babinog ormana i uopšte odrastanja Alessandra Michela kao njihovog kreativnog dizajnera, ali se definitivno, što kaže Peter, vidi povez, jer to su toliko jaki printovi. Vidi se epoha na koju se oslanjaju. Vidi se ta epoha. Epoha. Epoha se vidi. Ostalo, ne mogu da se složim baš da... Može da se vidi da je to Gucci, pošto je dovoljno šašavo. Da. Ali ne može da se kaže da je povezan. Da, ne vidiš, zanatski ne vidiš povezan. Ne. A da vidimo kako naša Irena Grahovac zanatski povezuje sve na nekim kamerama. Mi nemamo dron da bi bili konzistentni, ali imamo kran s kojima naš izuzetno dragi kolega rukuje. Ono što smo hteli da kažemo, pre tri sezone, četiri sezone, Fendi i Karl Lagerfeld i ceo kreativni tim Fendija su prvi uveli snimanje revija sa dronom. I to je bilo naj top, baš u ovom prostoru u Milanu. Danas sa nama dve pre top modelice. Natalija Novikova, ćao, dobar dan, dobro nam došla. Kako si ti danas? Super. Kaži mi, obzirom da si prvi put na ženskoj televiziji, šta možemo da predstavimo našim gledalcima? Studiraš šta? Ideš u školu? Devetu gimnaziju. Devetu gimnaziju? Dobro. I kaži mi šta si odebrala, neki smer, šta je tu sad još nesnimatelno usmeravanje? Pa jeste prirodno-matematički smer, ali nisam još uvijek odlučila šta će. A šta bi od prilike bila neka tvoja želja? Pa verovatno sociologija. Kaži mi kako, otkud modeling? Pa ne znam, sviđa mi se uvijek da gledam revije. Jesi sama došla? Svi vole da budu manekeni manekinke i dizajneri. Evo, sad ćemo pitati na to. Kaži mi, jesi sama došla u agenciju kod Jelene? Pa da. Znači, sama, nisi išla na casting, ono da te nađu na castingu, nego si sama odlučila, budeš model i došla. Pa ne, na liste godina sam došla. A dobro, ali si se sama prijavila. Pa da. Fantastično, da si zadovoljna. Jesam, naravno. To je i najbolja agencija među svima. A kaži nam, danas sa nama Anka, jedna od naj, da kažem, reprezentnijih modela. Anka, kako je tvoje prezime? Petrović. Petrović, kaži mi, Anka, koliko dugo si ti u poslu? Pa možda 2-3 godine, tako nešto. Imaš neku ideju koliko si revije radila do sada? Pa nemam. Jedno 50 minimum, ja bih rekao. Ja na svakoj koja vredi vidim tvoje lice. Pa da. Ti si jako skromna. Ja imam da pitam nešto, Anku. Koliko Anka ima godina? Ja imam 17 godina. Pa ti si mlada, zato si tako malo stidljiva. Isto 17. Zato je tako malo i stidljiva, nije. Ono što hoćemo da te pitamo, što ti studiraš? Mislim, u kojoj ti školi ideš? Idem u 12. gimnaziju. To su jezik? To je bila... Ne, opšta. Opšta? A šta bi bila tvoja želja? Programiranje. Kako se osjećate u modelima Irene Grahovac? Udobni su baš. Jeste imali prilike do sada da nosite? Nisu, ja nisam. Instagram? Pošto je to danas nešto bez čega ne može se živjeti? Anka Petrović i Donja Crt. Natalija.nov. Anka nosi čuveni monton. Pa monton, da. Kaput od krzna je monton. Dobro, okej. Da čujemo kako se to kod tebe zove. Pa monton. Dobro. Monton sa okovratnikom od polerne lisice. Na preklop isto ima tu neku formu kaftana. Možemo lagano, da. Malo je simetričan. I širling si obrnula s jedne strane s polja, a vratila na unutra. A šta vidimo na vrate? Možete kad sad u drugom... Prvo je moderno taj širling da bude dlaka sa spoljne strane. Ja to obožavam. Budete bili u drugom hodu, možete da stanete ovdje, da kažem, prolasku. Prodavali i prihvaćene već. Evo, to niko ne radi. To i muškarci i žene. Ja imam bundu jednu od širling sa spoljne strane, šišan. Isto, fenomenalno izgleda. Irena, čekaj, htio sam samo Natali da malo ovo sada restilizujemo. Da, ova kapuljača, ovo me podsjeća na čuveni McQueenov model koji je nosila, ovo može da bude čak i ovako, koji je nosila Bjork na naslovnoj strani, mislim, ID-a. Šta je ovo na njoj? Pa isto mantil. Isto mantil? Punjen sintipuhom. E sad oni imate... Kako se zove? Sintipuh. Sintipuh? Da, to je neka vrsta silikonskog vatelina koji je izuzetno lagan. A topao? Strašno. Ali meni je recimo fenomenalno. Evo jedna 17-godišnja devojčica, ne mogu reći devojčica, koja odlično ovo stoji i koja bi ovo mogla da nosi 24/7. Jel, i kad ide u školu, i kada izađe sa drugaricama na piće, i ako ide negde, i uvek izgleda fashion, i drugačije kaže, pa ti se kao
trudila nekako da budeš. Ali kad izađe na piće, mora da vode računa ako vozi. Onda može samo da kaže... Imaju 17 godina, ne voze. Veze. U ovome vozi bez problema. U Americi, upravo. Ali znaš kako? Ona kaže, vidi, ja sam danas u Ireni Grahovac, ja ništa ne pijem. Samo gledajte u moju kreaciju, u tosti Irenina. Ne mogu da uopšte se bavim nikakvim čajevima i ostalo. I drugo, ako prospu nešto, ovo su izuzetno kvalitetni materijali, sve je naravno, ovo je prirodno krezno. Mislim, prirodna koža. Za sada je priroda. Za sada je priroda. Ove, da, da li uopšte ti kao dizajner voliš da radiš sa veštačkim krznima, s obzirom da kažemo i veštačkom kožom, obzirom da je to sada izuzetno popularno, Zelomaha, Društvo za zaštitu životinja, uopšte PETA, najpopularnija da kažemo, agencija, u stvari organizacija za zaštitu životinja. Kakav je tvoj pogled na, ovaj, da kažemo, na celu tu akciju, obzirom da Fendi dalje koristi maksimalno krzna, kući više ne... Koriste svi. Pazi, ako pričamo o jagnjećem krznu, poučavamo je razlika između jagnjećeg krzna i jednog montona koji je napravljen od tog materijala i razlika između cipela kožnih. Mislim, tu apsolutno nema nikakve razlike. Da li ćemo to primeniti ovdje ili onda, ili ne znam, fotelja presvučena kožom ili autosedišta. Znači, primjena kože je baš onako jedna široka delatnost. E sad, ovi što protestuju, PETA, je li tako? PETA. Oni su malo agresivni, znam. Pa, mislim da sam ja, kao neko ko se bavi izradom odeće od krzna, posljednja karika u lancu. Ali ujedno i najbolje za reklamu tih organizacija. Jer neće doći novinar ispred neke klanice ili farme da snimaju bilo šta, da prave modni prilog, nego će doći na reviju Irene Grahovac i onda su oni tu najvidljivi. A zašto ne odu i ne demonstriraju ispred neke, ne znam, kako se to zove, mesoprerađivačke industrije ili tako nešto. Mislim da ja koristim nešto što je nus produkt. Mnogo je čistije, lepše, modno. Pa da, i tu se skrene najviše pažnje, ali dok god ljudi jedu meso, ja smatram da ne radim ništa loše, jer alternativa je u veštačkim materijalima. E sad, vi kao neko ko se bavi modom, vas dvojice, vi znate od čega se prave veštački materijali. Od čega? Od čega? Veštački materijali? Veštački materijali se prave od otpadaka raznih, koštanih i čudih, nekih drugih, nekih plastika, od nekih... Od plastika. Od čega se pravi plastika? Plastika? Ovo su osnovi plastike nafte. Naftni derivati. Naftni derivati. Znači, svi ovi ratovi koji se vode, vode se zbog nafte. Jer nafta nije samo pogonsko gorivo, nego je nafta osnova svih plastika koje vidite i koje koristimo. Hoćemo da naše drage devojke požure na tu kafu. Upravo one idu sad brzo na kafu s drugaricama. Puno, puno vam hvala. Veliki pozdrav za vas i za Model Scouting Office. A kaže, plastika, elastika, mome srcu, gimnastika. A ne, čekaj sad, samo da elaboriram. Tu smo, odna elaboracija. Naprimjer, sad se vode ratovi oko te nafte, je li tako? Evo, sad je bio bliski. Ali mi hoćemo da vodimo ljubav, rat ne možemo. Čekaj, bre, polako, tu si navro. Šta je sad bolje, da ginu deca zbog nafte ili da se ja poslužim nekom životinjom koji onako služi za nečiju iskrenu? Ja stvarno ne razumem. O čemu pričamo? Ne treba da ništa kažemo više. Nećemo se staviti ni na tvoju stranu, ni na PETA-inu. Mi ćemo biti neutralni. Ja mislim da je umerenost najbolja varijanta. A ponećemo tvoj model. Ja ću upravo reći, pre nego što odemo na modnu istoriju, svi treba da pogledaju čuveni film Gorki park o malim samurima sa Lee Marvinom, da može da bude i super pozitivan odnos prema životinjama. Ja sam veliki protivnik ubijanja zaštićenih vrsta. Čak ono što koristim od plemenitog krzna u svojim kolekcijama smanjujem polako. Koristim one zalihe koje postoje na tržištu. Jedan ta krzna dolaze iz skandinavskih zemalja. Znači, oni su najveći odgajivači lisice i tako dalje. Tako da ti lvorci, najveći borci za ljudska i životinska prava, u stvari se bave time. Prema tome, sve je to jedno veliko licemerje. Moda je promenljiva. Samo je pitanje lobija i para. Sad je u modi veštačko krzno, ali ja to ne mogu da radim zato što bih negirala sav svoj prethodni rad. Ali sve je počelo sa pećinskim ljudima u kamenom dobu jer su se ogrtali u krzna životinja. Ali nisu nosili birkin tašno. A birkin tašno se isto pravi od kože. Zato idemo sada na modnu istoriju. Jovana, svaka čast na ovom prilogu. Kraljicom svih torbi smatra se ručno rađena Hermesova Birkin torba, koja predstavlja statusni simbol, ali i najtraženiji modni komad.
priča o nastanku čuvene Birkin torbe počinje 1981. na relaciji Paris-London. Upravo na ovom letu bila je slavna glumica i pevačica Jane Birkin, koja je odložila svoju slamnatu torbu u pregradu iznad glave, ali iz nje sve ispalo. Jane se požalila kako već godinama ne može da pronađe adekvatnu kožnu torbu. To je čuo Jean-Louis Dumas, izvršni direktor Hermesa, koji je sedeo pored nje. 3 godine kasnije, Jean-Louis kreirao je mekanu kožnu crnu torbu za Jane i dao je ime upravo po ovoj glumici i pevačici. Od tada, Birkin torba dobija status ikone. Zanimljivo je da Jane uvek nosi samo jednu birkinku u neutralnoj boji, sve dok se potpuno ne istroši. Torba koju ona nosi daje lični pečat, ukrašavajući je različitim detaljima, kao što su bedževi, nalepnice, tako da izgleda manje formalno, a više French style. Hermes godišnje isplaćuje Jane naknadu za korišćenje njenog imena koju ona potom daruje u humanitarne svrhe. Trenutno se zalaže za zaštitu krokodila, pa čak zahteva da se njeno ime skloni sa krokodilske kožne Birkin torbe, sve dok se ne promene uslovi postupanja prema ovim životinjama. Kupac Birkinke ne plaća samo torbu kao gotov proizvod, već čitav ručni rad. Za izradu jedne torbe potrebno je od 72 sata pa sve do 2 nedelje, a majstori moraju da imaju završenu parijsku kožarsku školu i Col Grigori Ferrand. Jedan majstor može praviti maksimalno 4 modela Hermes torbe, dok onaj koji se bavi izradom najskuplje birkinke od krokodilske kože mora imati 5-godišnje radno iskustvo sa običnim modelima. Na kraju procesa stavlja se Hermes logo i kod majstora kako bi serviseri mogli da vide ko je pravio torbu i u slučaju popravke pošalju torbu istom tom majstoru. Zbog pedantne izrade šivenja, brušenja, poliranja i farbanja, ova torba definitivno opravdava svoju cenu i ekskluzivitet. Jedna od karakteristika od koje zavisi cena birkinke je materijal od kog je napravljena. Hermes za izradu ovih torbi koristi kožu teleta, guštera, noja ili krokodila. Drške su najčešće od paladijuma, a mogu se napraviti i od zlata i dijamanata. Unutrašnjost torbe obložena je jagnjećom ili kozijom kožom. Na spoljašnjoj strani, na kratkom kožnom konopcu, koji se naziva klošet, naziva se katanac, koji zajedno sa gljuđićem posjeduje svaka torba ovog modela. Može se naći u širokoj lepezi boja, od bele, bež do narandžaste, plave i crne. Kreće se u nekoliko različitih veličina, od manjih torbica od 25 cm, pa sve do putnih koje iznose i do 55 cm. Poznate dame poput Melanie Trump, Victoria Beckham, Heidi Klum i drugih upotpunile su svoje garderobere birkinkama, a nisu im odolele ni sestrin Kardashian. Upravo ova Hermesova torba našla se i na malim ekranima u seriji Sex and the City. Samantha, koju glumi Kim Cattrall, stavljena je na listu čekanja za ovu torbu. Hermes je i dan danas ostao veran ručnoj izradi birkinke. Ovaj kultni predmet i pored svoje izuzetno visoke cene, još uvek se nalazi na vrhu lestvice najpoželjnijih modnih dodataka, a lista čekanja za ovu torbu dosiže i period od 6 godina. Cena se kreće od 12.000 do čak 300.000 dolara. Danas se naravno mogu kupiti look-like ili fake birkinke za mnogo manje novca. Najskuplji pak model do sada kreirala je japanska dizajnerka Ginzu Tanaka, ukrasivši je sa 2000 dijamanata i jednim od 8 karata kruškastog oblika. Cena 1.900.000 dolara. Evo nas ponovo u studiju. Sa Irenom Grahovac. Da li ti imaš birkinku? Ne. Da li bi volela da imaš birkinku? Ne. A što? Zašto mi je... vidi, birkinka nije neka torba koja može da se podiči lepotom i nekim dizajnom. Ona je samo... Mi smo toliko navikli na nju da je ona otprilike kao kad imaš Rolex. To je statusni simbol i stvar prestiža. Nije ni ružna torba, naravno, ali je toliko puta već viđena da mi je malo dosadna. Zanimljivo je sve to oko ručne izrade, naravno. Ne bih nikad nosila birkinku zato što smatram da ja treba da nosim torbe Irene Grahovac. Super, a kad bi je dobila? Pa, mislim da mi niko ne bi to poklonio.
Nemoj da kažeš dva puta. Reci dva puta. Meni se sviđa onaj, da kažemo, duži aplići model od Gotjea, koji je napravio čuvenu Birkin, ali sa dugačkim drškama. Ali bih voljela da jednog trenutka postoji mogućnost, mada ja nisam na svetskom tržištu, da postoji Birkin by Irena Grahovac. A, pa dobro, možda... To je druga priča. A možda te pozovu na kolaboraciju? Mene uvijek... Ne. Teško. Porodica Dumas. Ma, teško. Sad oni ovo gledaju. Mi se gledamo po celom svetu. Ćao. Ljudi, mi smo na kraju emisije. Evo, Irena se već odjavljuje. Da, ona viče ćao. Ne, ja javljam se porodici pošto se gleda. Irena, puno ti hvala. Hvala vama. Držimo te za reč da ćemo mi biti u novoj sezoni jesen-zima. Promoteri tvoje muške linije. Apsolutno. Nemoj da zaboraviš. A mi ćemo te ugostiti u novoj sezoni, sigurno. Naravno. Hvala ti puno što si bila kod nas. Ljubim vas, hvala vam što ste nas gledali. I mi tebe ljubimo. Hvala puno. Hvala puno što ste nas gledali. Uživajte.